Procenjena vrednost imovine fabrike Ahamura 1. maj je 631 milion dinara, a potencijalni kupci bi trebalo da do 29. maja uplate depozit od 126,2 miliona dinara. U prethodna četiri puta fabrika je bila na prodaju metodom javnog nadmetanja. Ovog puta prodaja je metodom javnog prikupljanja pisanih ponuda. Da bi neko od ponuđača kupio bez saglasnosti odbora poverilaca celokupnu imovinu Ahamure kao pravno lice, morao bi da u svojoj ponudi ponudi cenu koja je iznad 50% od procenjene vrednosti, a procenjena vrednost je 631 milion dinara, to znači da bi budući kupac trebao da ponudi 315 miliona i 600 hiljade dinara. I normalno da je stečeni upravnik u obavezi da sa njime zaključi kupoprodajni ugovor. Ukoliko ima ponuda koja je niža od 50% procenjene vrednosti, stečeni upravnik bi mogao da zaključi kupoprodajni ugovor tek na bazi saglasnosti odbora poverilaca. U protivnom, i ova prodaja bi bila neuspešna. Na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu prošlog meseca bilo je 620 nezaposlenih tekstilaca. Dolaze, zovu i telefonom i pitaju, i ono što ih posebno zabrinjava to je izjava premijera Vučića da bi strani investitori hteli da dođu u Pirot u 1. maj, međutim navodno nema zainteresovanih radnika i mi ne znamo odakle podatak premijeru da je samo zainteresovano 80 radnika, a na birovu ih ima 620. Jedino ako taj strani partner traži radnu snagu do 35 godina, i tačno je taj podatak da tekstilci do 35 godina su negde oko 80-ak, ali šta sa onima koji imaju preko 35 i više godina? Otvaranje ponuda je 31. maja u 12 sati u kancelariji stečajnog upravnika u Nišu. Ahamura 1. maj je zapošljavala oko 1300 radnika, a stečaj je uveden 25. juna 2015. godine.